Здесь нет. Будешь купить это? Не, ну я не могу так. Алло, будешь купить это? Ой, ты. Ай, кусай глаза, это лайка, поздравляю. Ай, кусай глаза, за кор, будешь купить. А я и боже, спасибо, так поздравляю. Ja sam ti opravo.
Pa moraš pratiti, ja sam snimao 25 minuta, ti 25 minuta, 10 minuta. Ti si još sad. Pa što bi pratiti, samo loptu pratiti. Pa da loptu. Pa nego statiš. Nego šta pratiti, kako ovom skorom nabija. Što sad? Dragi Bog sada zabija. Ma to je moj, jesi glup! Pa sad si bilje rekao za ovaj temu. Jebo, to ime ne samo ime. Halo! Ubio. Ko, Žika? Da. Jure, Žika,
Iako zapravo. Gdje je Leone Maršota? Jel ne znam zašto ja ovo nisam prije napravio, sam se ovak digao. Makni se. Ja Bog tu tamo negdje mokro. Reci da ste. Nikola! Bratić! Bravo!
se. Idemo neko voze. Andrije, ti se ne ima. U tom je ono pre voze. Ajde. Ne, kao, da sam se rasi. E, sad ću ono, ti ti ono, to je skonirat. Ajde, kao, vo. Nemoj. Ajde, kao, vo. Ajde, kao, vo. Nemoj! Karo, nemoj više! Vati se, vati se! Karo! Neću biti glup! Bravo! Neću biti glup! Eee! Nije ništa! Ma Karlo, ti si svoga glup! Ajde, Karlo, malo stjeni! Nikola, daj bratiću mu. Da, daj bratiću. Bratić ima želju. Grga, evo ću želju. Da, tu. Šta da vi meni kažete? Mene je Damir zadužio lupe, a ne vas. Nikola, nemoj dati. Pa tebi nećemo dati. Ne, mene je zadužio. Koga? O rekao, kao zbriška. I onda sam se javio ja, ali nisam mogao. I rekao sam mu sad će oni da mogu. Niko, smijem te posao kode. Što su? Čekaj. Možu? Ajde tebi vreći za meni ono što je vreći.
Ko je danas dobio žuti? Božu, dobro žuti. Pijepu. Ja je Timo, brat. Kad ti vrpolja su zemlje. O, guci, brat! Ja imam je ženska, no,
ti sam ima. Gdje vidi ova ženska noža čuti u tapicu? Da ja ću uleti u terenu. Igre napred! Igre napred! Yeah.
liga za dresu. U 3.15. 4.15. Evo vodego, evo pašu. Aha. Da vas igra Dinamo. Na večer igraju. Dinamo i Loko. Ne, isto. Na večer igraju. Liga. Tamo ću doći. Tamo ću doći. Najte mi Inter i Juventus. Ne, Inter i Juventus igra u 15.09. Liverpool igra u... A kad Real Barcelona igra? U 4.15. Liverpool igra u... Igra u 5 slati, a Paris i Marseille igra. Ajmo! Matka na meće, kada mesi! Matka na meće, kada mesi! Oh, good.
Šuti ti peto!
igraš utakmicu i odi se divno. Nije oko opće, svake nedelje dolazim. Nijednom dečko nije došlo na utakmicu da pogleda utakmicu. Igraj! Molim. Ne. Ne. Karlo probira ovo sve. Pobjedimo, svi drugi izgube. Mi kad izgubimo, svi drugi pobjede. To smo sad mi krivi. Da smo mi izgubili i juniori, ovi senjori bi izgubili. Uće neko snimat. Šalim se, nema. Skrda, ti gledaj, ti gledaj, ti gledaj, ti gledaj, ti Što ti maskara, ne smiješ!
dobio masu u lupane. I to je još ono od škole što smo dobili prije 4 godine. Pa niste vidjeli. Vi ste morali. Vi ste dobili. Ne znam što mi reći. Ko je dobio? Nikola dobio. Vi ste dobili. Zašto? Kad sam gledao na kameru, vidio da je rukom bio. A sad je da vas pobijeli, sve je moguće. Ožudeć. Znam šta sluda sam bio posten. Zato sad moram zima do kraja, dok ne znam. Božo, pišu pojedi kao. Pa daj sve, malo. Uvijek mi uvijek sam. Da svaki dan, možda usta, koje došli. Ti ne bi! Leone, slušano. Jel ti pojeo? Znači, nešto koji došli, kad možeš uzimati, odeš, sad. Znači, sve, znači, možeš. Da, možeš. Jel cijem toliko?